Od sada, pored 15.000 sati hollywoodskih filmova i serija, gledaj sve najnovije domaće hit serije. Besa. Ovo ti je za moju ženu, a ovo ti je od Dardana. Crna svadba. Svi hvale u biću da je bio dobar čovjek, da mrava ne bi zgazio. Zašto uzeo pušku i svih pobio Kozarča? Tajna vinove loze. Ja sam kriva, jer si ti verovao. Moram da razgovaram. Ajde da čujem šta je bilo s Vukom. Državni službenik. Lazar je legenda, ali on više nije tu. Klan. Zovu me Šok. Ja sam novi gazda. Sva sreća pa ovo dobro organizovano je. Binđuj najbolje domaće serije na Apolonu. Pošalji SMS sa tekstom Apolon na 7700 i gledaj neograničen broj filmova i serija. Plati jednom, gledaj ceo mesec. Apolon je tamo gde si ti. Od sada dostupan i na Smart TV uređajima.